Dragi gledalci, dobroveče. Vi gledate emisiju Svetski stvaraoci na srpskom kauču, u kojoj, kao što znate, govorimo uvek o stvaralaštvu, psihologiji, terapiji, psihoterapiji, o bolesti, o zdravlju, o smislu postojanja, o smislu našeg postojanja. Moram da kažem da na predavanje koje sam prošlog puta najavila na Kolačevom narodnom univerzitetu, koje se odnosilo na psihološke aspekte matrijarhata i patrijarhata, vi ste se jako lepo odazvali, bilo je divno veče. Nije se moglo ući koliko vas je bilo. I to je bio pravi savez duša, odnosno jedna velika kolektivna psihoterapija. Ja vam obećavam da svaki put kada nešto tako budemo organizovali, a to predavanje je bilo organizovano od strane Pastirskog centra i mog kolege Vladite Jerotića, obećavam da svaki sledeći put kad nešto budemo pravili i kad bude neka psihološka, psihijatrijska ili filozofska, antropološka tema, da ću vas sve pozvati. Večeras ćemo nešto reći o psihologiji motivacije i o načinu na koji čovek izabere svoj stil u životu. Jedan austrijski psiholog po imenu Paul Diel pisao je veoma lepo o psihologiji motivacije i naravno bio je i on analitički, dubinski orijentisan i rekao je nešto potpuno tačno i nešto što treba svaki put da imamo na umu, a to je da što čovek na svet donosi veći talenat i veći dar, to je više obavezan i dužan prema sebi da ga ostvari. Ukoliko ga ne ostvari, a većina ljudi živi tako da zapravo i ne upoznaju sami sebe i odu sa ovoga sveta, nisu se ostvarili, nažalost, ukoliko čovek ne ostvari ono što mu je dala priroda, on počinje da živi sa životnom krivicom. A ta životna krivica redovno odlazi u bolest i tu imamo dva tipa nekog negiranja, da kažemo, stvarnosti koje Paul Diel lepo opisuje kao model Don Kihota i model Sancho Pansa. Jedan se bori sa vetrenjačama, a drugi se valja u blatu i umnožava zadovoljstva i pored toga nikad nije zadovoljan. Ali sad ćemo objasniti šta je to i kako zapravo mi danas živimo. I evo opet smo večeras tu u našoj zajedničkoj priči o Evropi, dok srpska vlast frenetično gura se i pokušava da uđe u Evropu, dotle najduhovniji ljudi srpskog rasejanja dolaze nazad u Srbiju. O čemu se tu radi? Zorane, dobroveče. Dobroveče. Reci mi, to je moje prvo pitanje svakom našem gostu, tebe ljudi poznaju, a sad ćete na jedan drugi način upoznati. Kako se osjećaš ovde u ovom prostoru? Da li ti nešto smeta ili je sve onako kao što bi ti u nekoj bajci, mitu, snu, video? Ako pričamo o srpskom prostoru, osjećam se na konju, kako bi se reklo. Sa koga ne silaziš. Tako je. Ti si vitez, ti si zapravo osnivač reda vitez. Kraljevskog reda vitezova. Maja kraljevskog vitezova. Sad ćemo da malo i o tome nešto kažemo. Zorane, počela sam ovako jer si povratnik iz rasejanja, kao i ja što sam, jeli, ali ti si neko koji je za razliku od mene rođen u Francuskoj, rođen si u Parizu, ja ipak nisam rođena. Sam rođena u Srbiji, tamo sam dugo živela. Ti si zapravo proveo čitavo školovanje, detinjstvo i onda kada tvoji roditelji nisu imali ni ideju da se vraćaju ovamo i nisu se ni vratili, jel tako? Ne, žive tamo i dalje. Jeste. Nemoj da te čudi, ja uvek tako pođem od površnih stvari pa onda idemo ka dubljima. Sanjao si, ono što mi govorimo, simptomatski san, to je onaj san koji čoveka upozori, koji se ponavlja u životu, koji je najvažniji u introspekciji. San koji odredi neku životnu smernicu. Sanjao si da tvoja, kako bi rekli istočnjaci, karma treba negde drugde da se ostvari. I sanjao si o tom povratku, sanjao si o vraćanju u Srbiju i sad si se vratio. U stvari ja sam sanjao o dolaženju u Srbiji, pošto nisam odavde otišao da bi se vraćao. Sanjao sam kad sam imao 15 godina, možda i ranije, da mora ovde nešto da se desi i da ja moram ovde da dođem, jer odavde će krenuti to što ja moram da radim. I to je bilo jako davno i to se u stvari ostvarilo u vreme bombardovanja. 17. dana sam tad došao ovde u Srbiju, direktno iz Pariza. I od tada zapravo si ti ovo nova, da kažemo, adresa. Zorane, samo jedno umetnuto pitanje. Sanjaš, pošto je tvoj skoro maternji jezik francuski, sanjaš li na srpskom ili na francuskom? Nekad je sve to bilo na francuskom, a sad je sve više na srpskom, ali u spontanim trenucima nekim ovako, kako da kažem, naprasnim, jako se često francuski jezik upotrebljava.
kod mene nesvesno. Da. Ajde, idemo redom. Ti si neko ko je osnivač kraljevskog reda Vitezova Zmaja. Evo, opet imamo Zmaja. Ja sam o tome govorila u našoj analizi. Arhetipski stari simbol, rekao bi Carl Gustav Jung, ništa bez Zmaja, bez Aždahe, bez Leviatana, Samante, keltskog Zmaja, Midgardoma skandinavskog. To je to središte, bog, krug, život i smrt i smrt i života koje se stalno ponavlja i koje je u stvari od koga mi ne možemo da odemo. To je hiljadama godina staro u nama, kolektivno, nesvesno. Red Vitezova je imao, jel tako, Zmaja i na oko vrata nosio Zmaja okruglog, kružnog. Pa članovi Viteško reda Zmaja, među kojima su bili despot Stefan i Lazarević, razni drugi srpski vitezovi su nosili Zmaja upravo i na šlemu svom, na kaciki, ili ajde kažemo na viziru. Na šlemu, na kovrata i na sablje, ako se ne varam. I uopšte kao simbol da Zmaj je bio preobražena, u stvari ubijena Aždaja. Ajde ova ubijena Aždaja, dobro. Ajde sad ovako, ti si neko ko zapravo, ti si umetnik, stvaralac. Ja tebe i ne predstavljam jer te znaju ljudi relativno, ali ajde da kažemo ipak, slikar si, režiser si, pisac si na neki način. Ovde si neko ko, ti si Zorane neko ko živi mit i bajku. Ti je stalno živiš, ti zapravo živiš u životu. To jeste beg od ružne, gadne, dosadne, stereotipne stvarnosti. To je beg od ove banalizacije o kojoj govori Paul Dill, ja ću to ponovo reći. Šta je? Ali mit i bajka, narodni mitovi i narodne bajke, mi znamo u psihoterapiji, Bruno Bettelheim je divno analizirao psihoanalitičke bajke, jeli? Kolektivno nesvesno, nagomilano kolektivno nesvesno u bajkama, u mitovima, čak u skandinavskim narodima, recimo, znaš, nemaš razliku između mita i narodne bajke, to je sve povezano, oni zovu saga, sve to. Kolektivno, nesvesno je tu, imamo, se sećaš baš čelika, kakve su to strašne poruke. To je traženje suštine odrastanja sobstvenog karaktera, svoje sudbine, unutrašnje strane života. Ti si jako zanimljiv lik, jer u ovoj užasnoj banalnosti, u ovoj prašini, kako bi rekao engleski pesnik Eliot, gde su svi daleko od Boga, a svi su blizu toj prašini, ti živiš zapravo u prošlosti. Ne, nije važna prošlost, sadašnjost. Ja bih rekao u večnosti. U večnosti, dobro. Upravo sam to htela da kažem jer vremena i nema u kosmosu i mi to stalno i govorimo. Ti si neko ko se identifikovao, tvoj ideal, tvoj alter ego, možemo i tako da kažemo, je despot Stefan Lazarević. Lep je bio, visok je, tako je, ličio je na tebe ili ti na njega. Tu ste negde stopljeni, samo sekund. Znaš li da ljudi često ne razmišljaju, a mi smo svi sebe nekad uhvatili da mislimo kom smo liku u stvarnosti, u prošlosti odgovarali, na koga ličimo. Jer mi smo svi karike u lancu predaka, a ljudi to zaborave. I ti sada si osnovao nešto stvarno onako umetnički predivno i zapravo odživljavaš stalno tu stvarnost. Nisi upao u ovo što Paul Dill zove neuroza Don Kihotovska, znači ne tražiš vetrenjače, zato što je to stvaralaštva, što je to umetnost kod tebe. To je razlika između neurotičara i umetnika. I zato što je ljubav. I zato što je ljubav. Neurotičar ostane u tom imaginarnom svetu, a stvaralac je u imaginarnom svetu, ali on je zapravo, on je potpuno normalan, on živi kroz umetnost. On se ostvaruje tako. Kako se osjećaš kao vitez? Kao vitez u 21. veku gde nema nikakvog viteštva, gde nema nikakvog ponosa, gde nema vertikale, gde je na delu opšte poniženje. Prva borba vitezova je bila protiv poniženja, jer tako to je ta vertikala. Pogledaj i današnji svet. Pun poniženja, pun mazohizma, pun pristajanja na sve. Znači, danas je sveopšti rat. Znači, danas je sveopšta borba. I viteštvo više nije samo ono što je bilo u vreme despota Stefana. Danas je viteštvo na svim mogućim nivoima. A naj, po meni, važniji teren je upravo duhovni teren. Tu ne smemo da skliznemo, ne smemo da padamo u zamke, a toga ima na svakom koraku. I to može čovek uvek da na vreme obiđe ako je stalno budan. A budan je ako je stalno u Bogu, ako je stalno u duhovnosti, ako stalno radi na njegovoj duhovnoj
Pazi, idealizacija prošlosti, obično se kaže, to je sve idealizacija, svaka prošlost je, naravno, ovde u pitanju srednji vek, bilo je mnogo i surovih strana i tako dalje, ali ta ideja vraćanja u nešto što, zapravo ukidanje vremena, to što ti činiš, je jedna suštinska psihoterapija. Ti tražiš svoju neku čistoću, ti tragaš za apsolutom. Tragaš za nečim apsolutnim i zato se i vraćaš u tu prošlost. Ali ono što je najvažnije zapravo bilo, to je ta vertikala koja više nema i koju želiš da uspostaviš. Ja sam rekla poniženje. Prva stvar koja čovjeku padne na pamet kada se vraća u to doba jeste ta borba protiv niskosti u čovjeku, protiv upravo tog saginjanja, savijanja. Evo, pogledaj sad današnja. Danas je paradigma poniženje je normalna pojava, normalna činjenica. Ako pristanemo na to. Ako pristanemo, ali pristaju. Svi pristaju jer živimo u utilitarnom svetu. Ruski konvoj ide, od primjer. Ruski konvoj ide na Kosovo, zaustavljaju ga i užasno ponižavaju, ne daju da ta pomoć dođe do Srba. Šta bi uradio Vitez u kome si ti? Ja ću napraviti paralelu. Dok sam studirao slikarstvo, ja sam bio telohranitelj u Francuskoj i kad sam radio sa raznim ljudima, među kojima su bili najveće imena i filma i uopšte, ajde kažemo, svetskog biznisa, među njima recimo Robert De Niro, ja sa njim pričam. Radio si sa poznatim svetskim imenima i na kraju si sve to ostavio i vratio se u svoju arhetipsku Srbiju. Pa dobro, ja sam i dalje, znači između Pariza, Beograda, Moskve i da ne kažem još nekoliko zanimljivih istočnjačkih gradova, jer se definitivno sve širi. Znači, naša ta suština viteška koja je izvorna odavde, u stvari ima svoje nalazište na jako, ajde kažemo, zanimljivim mestima u svetu. Ono je dotiče nešto univerzalno u čoveku. Htio sam upravo da odgovorim, kad su me stalno gledali kao Srbina u onom vremenu, znači ratova i pre bombardovanja, ja nikad nisam pustio da neko to priča olako, nego sam odmah hvatao papir i olovku i odmah sam im crtao kartu Jugoslavije, bivše Jugoslavije, onda sam im objašnjavao šta se u stvari dešava. Objašnjavao si, crtao si, ali kad te neko uvredi, ali kad te neko uvredi, da li viteški ustaneš i pozivaš na dvoboj? Niko me nije smeo da me uvredi. Šta bi uradio date, ajde, hipotetički? Pa sad to je već neka druga priča. Jer ustaješ da pozoveš na dvoboj ili je to ono traženje, kako se to danas kaže, savise, konsenzus, uradi? Nema šanse da se ikako savijemo, naravno, ali ja sam u to vreme imao 120 kila. Ja sam sad u normalnom nekom stanju, zato što sam se u Srbiji ponovo uravnotežio. Despot Stefan Lazarević je bio jako visok i Boga mi i težak je bio. Pa on je bio možda najveći vitez Evrope u to vreme. I umno i fizički. Redak spoj pesništva i vladavine, u stvari redak spoj u svetu, a u Srbiji pravilo. Naši su vladari bili pesnici i pisci. On je savremeni superheroj. To je i tvoja psihologija. On je savremeni superheroj. Znači, on je Spider-Man koji sam čitao kao klinac. I u stvari nesto, čim sam upoznao Despota Stefana, koji je i slava našeg kraljevskog viteškog reda. Ostavio si sve ove, kako se zove, likove, lažne idole, zlatno tele i tako dalje. Tako je. Jer on je bio jači od njih. Odgovori mi, nisi mi na to pitanje odgovorio, šta bi ti uradio da ti šalješ, evo, kao Rusi sada, šalju konvoj pomoći i ponižavaju i zaustavljaju, šta bi uradio u tom trenutku? U tom trenutku ja mislim da energija ta koju bi ja nosio ne bi uopšte mogla da dopusti ikakvo ponižavanje. To bi samo prošlo. Znači, uopšte ne razmišljam o tome. Znači, to mi uopšte ne nailazi na um. Jer kad je čovjek spreman i kad to nosi sa sobom, ta energija otvara vrata. E sad, da li... Šta se tu stvarno desilo, ja ne znam. Ja sad pričam iz mog. Hrabro sama po sebi je energija. Čovjek koji je dostojanstven i koji se pobuni i koji kaže ne, to ne dozvoljavam, ustajem, ne dam, branim, ne mora to da postane fizički obračun. Ljudi se plaše fizičkog obračuna s pravom, jer je to zaista opasno. Ali to ne mora. Čim protivnička strana osjeti da postoji odluka, čvrstina, hrabrost, upravo ta vertikala koju ti imaginarno obnavljaš, onda slabi. Znači, onda je taj prolaz otvoren o kome ti pričaš. Ja čak mislim da to nije odluka, čak ni moja, nego svevišnjeg. I on je odlučio tako, a ja sam samo njegov ovde emisar.
Ti si samo antena. Kažemo ovako, mitski likovi, jako važni u identifikaciji. Uopšte nije slučajno i nije nevažno koje će likove naša deca imati. Evo, ti si sam rekao šta si čitao u detinjstvu. A onda si otkrio negde Despota Stefana Lazarevića i shvatio da je on bolji lik od svih tih Mickey Mouse-a, je li tako, sa sabljama i tako dalje. Pazi, Ahil nedodirljivi. Pa onda imamo lukavog Odiseja, pa imamo... Imamo u hinduističkoj mitologiji, jeli, u delu Ramajane, onaj prototip bračnog odnosa i ljubavi. Pa imamo našeg cara Lazara, jel, to je ta pobeda moralnog nad fizičkom silom i tako dalje. To su zapravo, obično se kaže, Srbi idu u neku prošlost, traže. Međutim, svi narodi sveta imaju te mitske likove koji su strašno važni u identifikaciji čovečanstva. I deca moraju kroz to da prođu. Odrastao čovjek takođe. A to su oni pravi likovi identifikacioni koji ti otkrivaju suštinu života, smisao, karakter, a ne lažni idoli. Sad se vraćam na ovo i tebi ću se odmah obratiti. Paul Dill kada govori o toj, kako bih rekla, lažnoj motivaciji, kad čovjek izneveri samog sebe. Kad ne živi život koji mu je dala viša sila i ne ostvari svoje talente, nego živi kao mrav, kao insekt živi. A nažalost, većina ljudi zapravo tako živi. I dalje živ. I mi smo i o tome pričali. Ima ljudi koji su mrtvi. Celog života žive kao mrtvaci. U stvari, oni su mrtvi. Oni odigravaju smrt. Faire la mort, što bi rekli Francuzi. Taj čovek koji izgreši prema sebi jer svoje darove ne ostvari, svoj potencijal ne ostvari, ide u dva puta. Jedan je taj put vetrenjače, to je Don Kihot. Znači, on je stalno u nekoj imaginarnoj neurozi i pati. A onaj drugi put je banalizacija. To je ta svinja koja se... Znači, kažnjenje. Kažnjenje. To je ta svinja koja se valja u blatu. To je midino zlato. Svaki komad hleba će se pretvoriti u kamen. Neće moći da ga jede. To je ta užasna banalizacija koja, evo to danas vidiš recimo u Srbiji i to vidimo inače, sve je nekako dovedeno do podražavanja. Sve žele ljudi da ostvare, ali nikad im nije dovoljno. Hoće još veći podražaj, pa još veći. Potpuno banalni čovek odustaje od svakog uzvišenog puta. To je jako bitno. Ali to banalni čovek je u stvari pao čovek. Tako je. A on ne ima nikakav umetnički put i on ne može da ostvari ni sebe, niti bilo šta. Onaj neurotičar shvata da nije ostvario to što treba, ali i dalje pati. A samo stvaralac nalazi sredinu i može da živi imaginarni život, a da ne bude lud. Zlatnu sredinu. Ti živiš. Zlatnu sredinu. Jer ti kada jašeš, tako je, ti kada jašeš na konju i kada uzmeš tu sablju i kada se vratiš u 14. u 15. vek, niko neće reći: evo, psihotičan čovjek ide ulicom, zato što znaju da si ti stvaralac, zato što si ti kroz to zapravo živiš sve ono imaginarno i u tom stvaralaštvu nalaziš sredinu između zdravlja i bolesti, ali nalaziš nešto uzvišeno. Pa istina. Istina, Bog ili ljubav, to su sinonimi koje smo mi eto pretočili u nekoliko izdanja. Naprimjer, naše prvo izdanje je bilo To bogoljubljenje na Beogradskoj tvrđavi. To su divni. Ja neću da kažem onu užasnu reč. Ajde ipak da je kažemo, da je prokažemo. Užasna reč, performansi. Pa neka su. Ajde da kažemo lepše. To su zapadne reči. To je život. To je sabor. Tako je, sabor. Viteški sabor gde smo okupili sve naše najeminentnije umetnike. Znači, od recimo... U Velikom savezu duša i to je jedno kolektivno odigravanje, kolektivne nesvesti i terapijski proces i jedno buđenje uzajamne ljubavi među vama. Tako je. Znači, mi u stvari sve što radimo, radimo, dece radi. Mi hoćemo da im dokažemo da stvarno postoji put koji treba da se sledi i koji će njih motivisati da budu svaki dan sve bolji i lepši. E sad, naravno, kad se bavimo precima koji su bili ne unazađivanje našeg bića, nego sećanje, najuzvišenje našeg bića, mi samo možemo da činimo sebi i uopšte našem kolektivu dobro. To smo radili na Beogradskoj tvrđavi, pa smo radili u Palati Srbije. Znači, to smo pretočili u jednu drugu akademiju koja se zove Viteška akademija bogoljubljenje. Kneginja Linda Karađorđević, naš saosnivač, otvara sve naše događaje. Ona je uvek okružena sokolima i vitezovima. Čemu se ona divno uklopila u srpski arhetip?
Zapravo ono upravo univerzalno u čoveku. Zato što ona to jeste. Pa jeste. Upravo to je ono pogađanje najdublje suštine i onda takve ljude nalazimo svuda u svetu. I ona je polovina jednog jako uzvišenog čoveka, princa Tomislava. Znači ona je njegov duh samo nastavila da oživljava. Vidiš kada deci kažu nemoj da lažeš, budi pravedan i tako da je, sve to ništa ne znači. Ne možeš uopšte vaspitavati decu na taj način. Pričaš im nešto, a onda obično vide da roditelji rade potpuno suprotno. Kažu deci pomaži drugome, a dete vidi da je roditelj sebičan. Kažu deci nemoj da lažeš, a dete vidi da roditelj laže svaki dan. Nije primer. Nije nikakav primer, nema nikakve identifikacije. Naprotiv, stvara šizofrenu strukturu ličnosti. A ti, odnosno vi, sve to na jednoj scenskoj, u jednom momentu vraćanja u tu imaginarnu prošlost na umetnički način odigravate i dete koje to vidi, ono zaista vidi tako viteško ponašanje. Ono zaista vidi ljude koji ne lažu, koji su hrabri, koji su dostojanstveni, koji su vertikalni. I to je uzor za identifikaciju, a ne priče koje odu u vetar, a iza njih ništa ne stoji. Kad smo obnovili skakanje za krst 99. E, skakanje za krst. Ajde tu da... Za bogojavljenje. Ti si redovno skakao u hladnu vodu. Znači, tako? Nas je bilo 12-orica 99. I nikog nije bilo... Samo su još naši Rusi tamo u onom blizu Kijevske lavre jednako ludi. Dobro, Rusi nikad nisu odustajali. Ja pričam za naše podneblje ovde. Mi smo se okupili, nas 12-orica. I nije ošte bilo publike na Adi Ciganliji, nego smo se spustili od hrama Svetog Đorđa na Manovo brdu. Zagrlili smo se i pre toga smo se samo pomolili. Iskočili u hladnu vodu. Iskočili smo u znak, znači u simboliku krštenja Isusa na bogojavljenje u led. I tako januara. Smo pobedili sebe, pobedili smo materiju i samo smo dali primjer kako se u stvari uzima, kako se sledi Gospod i kako se uzima u stvari blagoslov. Jer nikad se niko nije prehladio, niti kino. Niste verovatno ni osetili tu ledenu vodu. Kad se skače u ledenu vodu, a deca samo gledaju zacakljenim očima. Kako mi izlazimo, kako se pušimo i kako se u stvari grudvamo snegom posle toga. To je gotovo. Da, to je divno. Znači mi ostajemo... Ali vidiš, Zorane, skakanje u vodu. Jedan psihoanalitičar po imenu Otto Rank je imao divnu analizu kralja, sad nije važno, neću da idem u tu mitologiju, gde opisuje, znači, 2800. godina pre Hrista junaci se rađaju u vodi. I redovno, pa pazi to, pa nije to slučajno što se ti vraćaš dubokom, nataloženom, kolektivnom, nesvesnom. Svako junaštvo je bilo rađanje kroz vodu. Junaci su potapani u vodu i otuda su morali da se uzdižu i da se dižu iz te ledene vode, po pravilu uvek, osim možda negde u Indiji gde je bila toplija. Ali rađanje junaka je u stvari, mi bismo u psihologiji rekli, rađanje autentičnog ja. Rađanje onog pravog selfa, kako kažu naše kolege, univerzalnim jezikom, jeste kroz vodu. I to je taj fantazam i znači staro, veoma nagomilano kolektivno iskustvo koje progovara kroz sve te običaje današnje, koga ne zna, koga zna, ti si sam skakao u vodu redovno. I jednom trenutku si mi rekao, skakao sam u vodu dokle god sam imao potrebu da sebe nađem. Svako to skakanje u vodu je bilo čišćenje. Ti si u stvari skakao u vodu dok nisi našao svoje pravo ja. I dok nisam sprao grehove svoje. I dok nisi sprao grehove. U stvari to je to pranje u vodi dok nisi, kako ti kažeš, oprao grehove, dok nisi upoznao svoje pravo ja, dok nisi zapravo shvatio šta si i kojim putem treba da ideš u životu. A to si sada u stvari i na neki način ostvario, vrativši se u Srbiju, na arhetipsku zemlju. Ništa te... Pazi, ti si čovjek koji je prošao čitav svet. Evo, ja to kažem jer je fascinantno psihološki. Koliko si ti uzvišenije biće od, recimo, naše diplomatije. Pogledaj sad našu diplomatiju. To su ljudi stravično niskih poriva, strasti, banalni, utilitarni i tako dalje. Uđu u neku partiju da ih neko negde pošalja, onda tamo idu, kupuju. Faktički, mi ne imamo jednog diplomata više u ovom vremenu koji je nešto stvorio, napisao, kao što je to radio Crnjanski, kao što je to radio Dučić. Oni su toliko banalizovane likovi, ali samo važno da ih negde pošalju, da li Pariz, London, Rim, i da tamo sede, ugnjezde se i stavljaju pare u anus. Namerno kažem, stavljaju pare u anus. Analni tipovi.
ti si sve to demistifikovao, ništa ti to ne znači više, došao si u svoju Srbiju, a upravo si ti taj koji je prošao kroz sve mondanite, jel tako, parijske, mi smo to odživeli i da sahranili taj svet i vratili se suštini. Mi smo iz poldilove banalizacije vratili se onom autentičnom traženju istine. Ali moram da priznam da je meni mnogo lakše da o tome pričam i da danas radim, jer mene sudbina ili Božja promisao postavila tako da sam prošao jednim putem sa kojim sam, ajde kažem, na kojem sam razgovarao i glumio, na primjer, pošto sam se bavio i glumom i dan danas se bavim tim pozivom. To nismo rekli, da nismo pisac, slikar, režiser, glumac si bio, da, pa, radio si sa velikim imenima, ali radio sam sve sa velikim imenima tamo. Veliki, mali. I što je zanimljivo? Zanimljivo je da upravo zato što sam sve to prošao tamo, ja imam smirenje danas i mogu o tome na drugi način da govorim. Da se ova velika evropska imena gledaš kao neke liliputance koji negde gamižu. Pa dobro, Patrice Leconte je jedan od najvećih francuskih reditelja. Ja ga ne gledam kao liliputanca, ali on je mene gledao kao veličinu. Alain Delon, Jean-Paul Belmondo je isto mene gledao kao veličinu. Pa spravo, Alain Delon je inteligentan čovek, ali mislim, nikakva iluminacija, mada on je inteligentan, on je inteligentan. Pa on je danas postao inteligentan kad je sve to što je prošao preživeo. Ali kad je bio mlad, nisam baš ubeđen da je bio. Kakva je duhovnost tih ljudi? Gde bi stavljao duhovnost od, idemo od 5 do 10? Pa nisam ja tu spoznao neku posebnu duhovnost. 6. Ajde, da im damo prelaz oca. Nisam ja niko da bi mogo da sudim. Da bi mogo da sudiš, znam da ćeš to reći. Ali nije to suđenje, prosto opisujemo, ajde. Opisujemo, Bože moj. Ne, ja ću biti iskreno ovdje i reći ću da duhovnosti nigde nisam video. Šestica je velika ocena. Šestica je velika ocena za ono što smo prošli. A vidiš šta je taj zapad gde se sada guraju, mi ne pocenjujemo, postoje veliki duhovi u Evropi, ja o takvim duhovima uvek i pričam. To su ti univerzalni duhovi. Jeste, i to su pojedinci, pa hrišćanstvo spasava pojedince, a ne narode, jeli? I to su ti autentični pojedinci, univerzalni, neverovatni, to je, mi smo s njima u savezu duša. Svi stvaraoci su sa njima u savezu duša. Ali jedan veliki deo tih činovnika banalnih su zapravo toliko ljudi niskih poriva, a to je ono za čim se grabi danas u Srbiji. I pokušavamo mi koji smo se vratili da kažemo nemojte ići tim putem, nema ništa na tom putu. Nema ništa, naići ćete na zatvorena vrata. Otvorite u sebi vrata, pa ćete onda imati taj most ka evropskoj duhovnosti. Ali pazi, oni ne uzimaju naša vlast, svi ti ljudi u postavci nekoj birokratskoj, oni ne uzimaju ono najduhovnije iz Evrope što smo mi tražili, koji smo tamo išli, nego gledaju ovo najbanalnije, najutilitarnije, najkoristoljubivije, najniže. To su samo ti, to je to valjanje u blatu. Hoću da ostvarim sve svoje porive, hoću da mi plata bude velika u Rimu, Parizu, Bonu, Londonu. I onda što više želim, sve više podražaja tražim, još više, još više, još više. I nikad nisam srećan. Ali to kosmos ne dozvoljava. Ali oni nisu došli do tle. Zato u toku čišćenja na planeti celoj. I onda lažu, kradu, zamajavaju narod, a najduhovniji ljudi rasejanja u koje ti spadaš dođu lepo u Srbiju i kažu ti si sjahao s konja i rekao ja sam ovde na srpskom tlu. Ja sam sjahao, ali ga i dalje jašam. Znači, jako mi prija taj sport, pošto je arhetipski sport gde se dodiruje životinja, konj, kao nešto najplemenitije. Stvarno je čovjeku potrebno da ima u arhetipskom smislu, ako je nadahnut tim viteškim vrednostima, konja i sokola i psa. Znači, to su arhetipi, naravno, i verna ljubav. Vuk i medved u našoj slovenskoj tradiciji. I ris kod paganskih Rusa. Ajde, idemo ovako. Zorane, šta je tvoja anima? Karl Gustav Jung govori o ženi u muškarcu i o muškarcu u ženi. Mi svi to znamo. Ti si neko ko traži apsolut. Lep si, talentovan si, darovit, višestruko, neko ko nisi dotakao neba, ali ideš ka njemu, a tražiš apsolut u ženskom liku, ti si zapravo onaj plemić iz bajki koji ne može bilo kakvu pepeljugu da nađe, nego mora dobro da vidi šta je ta zapravo ženska osoba. Tražiš neki apsolut. Ipak imaš ti malo tog Don Kihotovskog u sebi.
tražiš nešto čisto, presveto, što zapravo u životu ne postoji, ali je dobra terapija, ona tebi očiša, ona tebi otvara put. Nikome nije ubeđeno da ne postoji. I dobro, to je lepo rečeno. Ja da sam shvatio da ne postoji, ja ne bih sad uopšte sedeo ovde sa vama. Ja verujem da postoji ta, ajde kažemo, princeza ili ajde kažemo ta arhetipska polovina moja, koja upravo na pitanje šta hoćeš od cara, ona bi trebala da odgovori da mu rodim bagatira ili viteza. To postoji. Takve žene postoje. Jedini problem što danas više nema tih muškaraca da nadahnu te žene da takve budu kakve u stvari one jesu u suštini. Nego pošto su muškarci pali, onda devojke preuzimaju i njihov deo odgovornosti i postaju hibridi. I one su samim tim nesrećne, nezadovoljne, ne mogu to breme da nose. I onda se tu nalazimo u jednom haosu neshvatanja i onda ljudi polako se sputavaju i kriju. I onda dolazimo u tu zamku koja je inače na zapadu odavno proširena, to je samoća. Da, velika samoća, užasna samoća. Ne ona kreativna samoća, nego ona kako Minkovski još 33. godine. Znaš, Minkovski opisuje hladnu, ratobornu paranoju koja u kombinaciji sa šizofrenijom koja direktno vodi u ubijstvo. To je ta očajnička, samotna, usamljenička paranoja. A sa druge strane opisuje kolektivne delirijume i paranoje kolektivnog tipa u našoj tradiciji, a o zapadu govori usamljenička, jer su sami. Pa onda ovde imamo, u našoj tradiciji imamo ovo je zavera protiv nas, a u toj tradiciji ovo je zavera protiv mene. Ja dok sam radila dijagnostiku u Francuskoj davno, ja sam uvijek nailazila na taj usamljenički tip. Nikada ne kaže nas, mi, nego kaže ja. Samo kaže ja, mene proganjaju, samo mene proganjaju. Ne kaže kao što naš srpski narod kaže nas proganjaju, zavera je protiv nas. I koliko god se mi tome smemo, to je mnogo pozitivnije nego ova usamljenička patologija koja nije kreativna. To je zaista samoća. To je ona praznina. Anima i animus su dosta poremećeni. To se dosta izvrnulo. Vidiš taj pad muškog lika o kojem ti govoriš. Danas imamo Don Juane prevrtljive. To je pad muškog lika. A sa druge strane uplašene edipalne sinove. Muškarac kao uplašeni lik i muškarac kao zavodnik. Ne ima zdrave sredine. Kod žene, tu klasičnu šizofrenu podelu na Evu i na Mariju, Eva je zla, Marija je predobra, ali opet nema spoja. To je taj patološka ta podela. Žena prema muškom liku u sebi bira partnera u životu, a muškarac prema ženskom liku u sebi, to je lik majke, prvobitno, bira takođe svog životnog druga. To je prapočetak. I upravo taj muškarac kad sretne to njegovo rebro ili svoju polovinu od Boga datu, oni se spoje u jedno. I oni apsolutno uravnoteženo ispovedaju jedan, ajde kažemo, život na zemlji koji ima smisla. Ali samo tad. I oni su večno zajedno. I oni biraju, i oni su spontani, i oni su prirodni. I to je onda, kako da kažem, blagosloveno i to se širi. Znaš koliko je to retko danas? To je danas jedan u milijardu, ali treba verovati da to postoji. Ali treba verovati. Ali razlika između tebe u tvom stvaralaštvu i ljudi koji ne žele da iz sebe izvlače suštinu je u tome što ti veruješ i što to tražiš dalje, a oni su odustali. Jedan deo njih je odustao od traženja. To je ta banalizacija. Ali sad si, Mila, ako smo da kažem ti, rekla suštinu. A to je jedna od tajni. I upravo istrajnost. Ko izdrži do kraja, on će dobiti ono svoje. Danas ljudi nemaju strpljenja. U narodu se kaže strpljiv spašen. Da li danas imaju ljudi strpljenja? Nemaju. Samo kad bi dočekali, sačekali, bili trpeljivi, radili na sebi dok se to ne desi, svako bi dobio ono što je njemu namenjeno. Ali danas hoćemo da živimo instantno, hoćemo sve na dugme. To ne postoji. Pa to je deo tog postvarenja u kome ljudi žive. Znači, samo brza zadovoljstva, hoću zadovoljstvo, hoću da to... I onda oni to odžive, pa to zadovoljstvo više nije dobro. Sad hoće duplo zadovoljstvo. Pa onda i to odžive, pa hoće sada puta 4, pa puta 8 i nema kraja. To razno inače, zadovoljstvo. Kao kod svake histerije. Svaka histerija želi više, pa još više, pa još više. A ti ljudi nikad nisu srećni. To je samo jedno iživljavanje nagona, buka, egzibicionizam, podražavanje
umnožavanje igra tog zadovoljenja trenutnog, brzog, hoću još više, hoću još, ajde da zgrabim. Nigde nema otvaranja unutrašnjeg života. Svaka bajka, mit, legenda, ono što potcenjuju ovi koji kažu nemojte se vraćati u prošlost, oni to potcenjuju zato što oni nisu svesni, oni nemaju uopšte psihološko razmišljanje, oni nisu svesni da je najzdraviji psihološki model terapeutski da čovek kroz legende, bajke, mitove nađe svoju suštinu. Jer to je kolektivno nasleđe. Znači, upravo to što smo sada rekli, mi objašnjamo kroz ovo naše treće izdanje. A to je Propast imperija i vizantijska lekcija. To je film koji upravo govori kako je urušeno najveće carstvo ikada, koje je trajalo 1200 godina. Detinjstvo despota Stefana Lazarevića je okupirana, ponižena Srbija. Pa napravi paralelu. Govorimo o tom ranom detinjstvu njegovom. Slažem se. Pre nego što je počeo da dela. Kad je on uzao stvari u svoje ruke, Srbija je u stvari procvetala. Ja ću sad odati jednu tajnu ovde. I recimo, jedna od tih tajni je recimo da je danas duhovni centar Moskve, Sergeja Trojska Lavra, u to vremenu bila jedna brvnara. Kad je došao Stefan u Rusiju sa svojim protomajstorima, oni su napravili prvi kameni objekat u Rusiji. Znači, koji je u stvari današnji centar ruske duhovnosti. Niko ne zna šta je krasilo našu Srbiju tog vremena i zato ljudi danas kažu nemoj da se okrećeš prošlosti, zato što ne poznaje svoju istoriju. Čekaj, znaš kako logičari kažu, postoji isti objekt u svakom mogućem svetu. Ako mi kažemo Srbija je ponižena, okupirana, bedna i siromašna, onda je svejedno da li govorimo o 21. ili o 14. veku. To sad je dosta. Današnji čovjek više ne može da kaže. Najgora patologija današnjeg sveta je što mi imamo pacove koji žive u lavirintu, ja sam o tome više puta govorila, i koji psihološki su dovedeni na taj stupanj da oni ne mogu da kažu dosta više. To je crta dobra i zla. U psihologiji je to vrlo jasno. Jer posle toga kad se prevali u psihozu, mi ga vidimo na klinici. To se izgubilo. Na muci se poznaju junaci. Ne može da odbrani svoje ja. Na muci se poznaju junaci. Ovi na muci su na jugu Srbije već upoznati. Videli smo kako su se borili ljudi i kako se i dalje bore, ali im niko ne pomaže. I strah nije od Boga. Tako je. Znači, mi samo trebujemo istrajni. To je sve. U našim dobrim namerama, u našim iskonskim zadacima i, ajde kažemo, to je jedino što može da nam čini sutrašnji dan smislenim. Jer ako nemamo to, zašto bi živjeli sutra? Zorane, šta bi ti rekao nekome ko sada sanja da ode na zapad, da tamo živi, da tamo nešto dostigne, da ga tamo kamere slikaju, da postane slavan, poznat i tako dalje. Rekao bi mu, idi što pre, brate moj. Idi što pre i vrati se što pre. Ne, idi što pre zato što ćeš vidjeti. Tačno ćeš dodirnuti, pipnuti i vidjet ćeš šta je to. A ovde samo dok nisi otišao, živit ćeš u tvojoj nekoj viziji, da je to tako, u tvojoj nekoj iluziji. A ja ti, brate, koji sam rođen tamo daleko, kažem, idi što pre. A kad sam došao ovde 99. ja sam govorio ljudima, nemojte. To što sam htio da ih zaštitim. A sad im kažem, idite zato što ste tvrdoglavi. Morate da dodirnete vi, vaše dno. To je kao u terapiji. Mora da proživi. Ne možeš mu ti reći. U stvari, treba ih uzeti i bukvalno ih posaditi tamo. I živite tamo dok možete. Ja bih im čak rekao, ja bih još išao dalje. Idite, ali nemate pravo da se vratite godinu dana. Pa to bi bila kao zatvorska kazna. Ne, godinu dana nije ništa. Zatvorska kazna bi bila 10 godina. A godinu dana idite i nema vraćanja. Kad se budu vratili ovde, svaki kamenčić će ljubiti na zemlji ovoj našoj. E vidiš, to ljudi neće da nam veruju kad pričamo, dobro, jeste, i postoje neke lagodnosti materijalnog života, sve to dođe u prvom trenutku, samo to u stvari ne pada s neba, treba se jako mnogo boriti za to, je li tako? I onda se kao ti vratiš nekoj starijoj priči, ali potpuno nov, obnovljen, bez ikakve patnje, jer ti se nisi ni po kakvoj nuždi vratio, je li tako? To je tvoj bio izbor. Ja sam pozdravio majku na autobuskoj stanici, ona je gutala knedle. Ali ona je znala šta ja... Majku koja je ostala u Parizu. Da, oni su i dalje tamo, i moja sestra i sestrići, i svi su tamo. Ja im ovde čuvam, ajde kažemo, teren, pošto imam osjećaj da neće još dugo tamo da ostanu, jer komplikuje se jako situacija. Ali, dobro, ja sam inače jako često u Parizu
i, kažem, u drugim gradovima, jer spremamo jedan ogroman projekat filmski, međunarodni, sa 6 ili 7 zemalja, možda će ih biti i više. I upravo kroz taj film ćemo objasniti šta je univerzalni viteški arhetip, gde ćemo okupiti i kralja Artura, i Parsifala, naravno, pa to nema i Stefana, veze i Dmitrija Donskog, i Aleksandra Nevskog, i kineske vitezove, i japanske vitezove, jer to je sve u stvari jedan te isti... Kako je izgledala vertikala i dostojanstvo u svim narodima. To je ta suština. No, ja sam imala slučaj jedne prijateljice, ona isto živi u Francuskoj, koja je oduzeo se potpuno glas bio. Ona nije mogla da govori i tu je bilo nekih somatizacija, zaista je somatizovala i postala je fizička stvarna bolest, morala je da ide na operacije. Rekla sam joj, ti ne govoriš srpski jezik 30 godina. Tebi je reč stala u grlu, moraš da progovoriš srpski. Ona je rekla, kako znaš, ja nisam izgovorila ni sa kim 27 godina srpski. To je dosta teško. Stala ti je reč i imaš, to je stvarno bila već prava psihosomatska bolest. Kada je počela da govori, da izgovara, nemam, kaže, s kim, pričaj sama sa sobom. Pričaj sama sa sobom. U psihologiji je poznato da čovek koji nema sa kim da priča po samicama zatvorskim, ljudi moraju ili da pišu dnevnik ili da govore naglas reči. Da ne bi došlo do mentalnog, da kažem, ateriranja na niže stupnjeve, jeli, zastranjenja. Žena je počela da izgovara srpske reči, podnela je tu operaciju, potpuno se bolest je nestala. Ona, zapravo to je bila psihosomatska bolest. Ona je imala zastoj zato što ne govori svoj jezik. I to je užasna patnja bila. A poreklo mi inače sa Kosova i Metohije. I sad joj je san da otputuje, da dođe na Kosovo. I me uopšte je ništa drugo ne interesuje. A zamisli još da je srela srpskog viteza. Pa tebe će sresti neka žena od tih naših povratnica, sigurno. Pa dobro. Ili ćeš ti nju sresti? Ja ću reći nešto. Anima i animus koji se sklope, veliki duhovi, mističari, uvek uravnoteže to žensko i muško u sebi. Sveta Tereza od Avila, recimo, Serafim Sarovski, Ramakrišna. Kod velikih mističara je to tako lepo spojeno. To je ono što ti tražiš. To svi duhovni... Ja ću to naći sigurno. Ti ćeš naći sigurno. To je 100%. Mogu da potpišem danas, evo ovde pred vima. Ja ti ne tražim potpis, nismo mi bankari. Ti kad kažeš ovde, psihološki potpis je kad čovjek nešto izgovori i kad u to veruje, za nas je to dovoljno. Ja tebe molim da mi brzo kažeš reč koja ti prva izađe. Jel važi? Slušam. Ja ću reći, a ti odmah. Ajde. A što brže? Tajna. Ljubav. Rat. Pobeda. Vreme. Ne postoji. Mesec. Sunce. Prsten. Brak. Zaborav. Eto, ne znam šta bih rekao, ali reći ću istina. San. Stvarnost. Oko. Duša. Vreme. Večnost. Zaborav. Večnost. Tajna. Ljubav. Prsten. Brak. San. Stvarnost. Oko. Zašto stoji? Duh. Rat. Pobeda. Vreme. Večnost. Dobro, ne moram i treći put. Zašto zastaješ kod... Vreme za tebe ne postoji. To si odmah kazao. Ti si neko ko želi da pokaže da je to nebitno. A zaista je nebitno. Za ljudsku suštinu je... Nevažno da li živi u 14. ili u 21. veku. Naravno, ja ni malo ne negiram progres. Mi smo u velikom tehnološkom progresu. On je fascinantan. Ja strašno volim tehniku. Ja poštujem tehniku. Također. Ali ljudska duša je ista. Pa dobro, ista, mi se prilagođavamo njoj. Ništa strašno. Ali ista je ljudska duša. Sa merom. Iste su emocije bile i kod despota Stefana Lazarevića kada je voleo žensku osobu. Iste su emocije i u tebi. Samo ti imaš druga oruđa. Ljubomora, zavist, ljubav, vera, iskrenost, kukavičlu, herojstvo. To se ništa nije vekovima promenilo. Nauka je fantastična, ali ništa se ljudska duša nije promenila. Niti će. Ja, pošto ti živiš u tim dubinskim emocijama i tražeš apsolutnu čistoću, suštinu, smisao tvog postojanja i života, tebi je nevažno da li je to 14. ili 21. vek, jer tražeći ljubav i emociju od ženske osobe uopšte nije važno u kom veku živiš.
Pa ja mislim da nije to samo za mene. Naravno, pa ti si ovde samo primer. Ja se nadam da ćemo da se svi vratimo tome. Jer smo upali u jednu zamku koju si ti jako dobro spomenula malo pre, brzih i, ajde da kažemo, pogonskih vrednosti. U stvari, nagonskih vrednosti. Ali to je spoljašnja dimenzija. Mi moramo da spojimo spoljašnjost i unutrašnjost. To nisu vrednosti, to su samo kratki ciljevi. To nisu vrednosti. Mi smo vertikalu porušili i legli smo horizontalno. I čekamo da dođe smrt. I to samo stvaranje. Tako izgleda naša civilizacija. I to nam samo množi grehove. A mi se u grehovima davimo i umiremo. Znači, samo treba nas shvatiti, postoji svetinja, da je vratimo, da je gajimo i onda ćemo se mi izvući iz te zamke. Ti si u jednom trenutku čak i rekao, kad sam te pitala za neke televizijske emisije i tako dalje, da li si učestvao, ne, ti si mi rekao jednu reč, ti si rekao, pa to je sve prostitucija. Naravno, taj tvoj način na koji si pokušao da sagledaš taj svet koji je u stvari odvratan u toj svojoj istosti, u čovjeku se povraća, gleda uvek iste stvari, isto nametanje. To je jedno prosto iživljavanje egzibicionističko koje je odvratno, u suštini je odvratno. I nema smisla. I veoma agresivno. I preko kojeg se gubi duša. I za onog ko gleda i za onog ko učestvuje. I onog ko učestvuje, u programu. Da. Ali to, znaš, to je kao kad ti pacovu staviš malo hrane, on dotrči jadnik i on je to... On je, ili ono mišu, uhvatio si ga u mirčolovku i sad treba mu mnogo toga da on izađe iz tog sveta, začaranog kruga gde uopšte više ne zna ko je. Samo... Mnogo patnje mu treba. Mnogo patnje mu treba. E, jer, upravo, jer kroz patnju će se on pročistiti. Kroz patnju se inače čistimo svi i umetnosti, to svi stvaraoci znaju. Tek kad počinje patnja, onda ih je nešto upozorilo da nije trebalo da uđu u tu ulicu, nego da pravac vodi na neku drugu stranu. A u tome pomaže san. San kao carski put u nesvesno, koji nam uvek kaže na vreme da smo negde zalutali. Pamtiš ni snove svoje? Pa rekao sam, pamtim neke snove, a neke ne. Ali taj san sa skakanjem u vodu i sa čišćenjem, pranjem i traganjem samoga sebe, evo ti možda nisi ni tada ni razmišljao o tom. Ja sam, znači, dva sna imam koja se vraćaju ceo život. Taj prvi, da moram da dođem ovde i osjećam da odavde sve kreće, kao neka vrsta izvora. San koji si kao dete sanjao u Parizu, da moraš da se vratiš u Srbiju, a niko od tvojih nije imao nameru da se vrati. To niko mene apsolutno nije razumeo, niti, ja mislim da tek počinju da shvataju poslednjih meseci. A ja sam to sanjao pre nekoliko decenija. A jedan drugi san... Šta si tada bio u to vreme kad si to sanjao? Šta si bio u osnovnoj školi? Pa imao sam... Bio sam u... Bio sam na početku gimnazije. Znači, to je... Možda sam imao 12-13 godina. A drugi san koji pamtim uvek je to neko plivanje. Ali to plivanje nije u vodi posebno. To je plivanje. Ja čak mislim da je to plivanje u nekoj ionosferi ili stratosferi. Ja plivam u nekom kosmičkom ambijentu. I to plivam jako dugo. Plivam ja. I to se ponavlja. I to se ponavlja godinama. Simptomatski san koji inače čoveka upozorava i vodi. Kontakt sa sobom imaš jako dobar. Ti si inače vrlo introspektivna ličnost. Jedan od dobrih spojeva introspekcije i ono što mi zovemo ekstroverzija i introverzija. Unutrašnji svet i spoljašnji svet. Ljudi to podele veštački, pa onda budu ili preterano okrenuti ka spolja i samo spoljne podražaje traže, a nemaju kontakt sa sobom. Ili budu potpuno umišljeni u sebe, pa ne mogu da izađu iz svoje ljušture. A stvarac uspeva, čovek koji je darovit, uspeva da to spoji. Ženski princip je princip religije i razmišljanja, to je princip biti. To je princip biti, a muški je činiti, a ti si spojio to u sebi. To je ta anima i animus koji su u tebi uravnoteženi. Pa evo, upravo delatnosti Kraljevskog reda vitezova upravo govore o tome. Mi materializujemo naše misli. Mi više ne pričamo, mi radimo samo. A to je, na primjer, ovaploćeno kroz našu filmsku i TV produkciju, pa kroz još nekoliko delatnosti, kao što je tekstilna umetnost, kao što je, mi ga nazivamo viteškim graditeljstvom. Znači, mi gradimo domove, ali od prirodnih materijala. Drvo, opeka, kamen, sa ognjištem kao srce doma, kapelom gde se čovjek povlači da se pomoli Gospodu, saunom gde će onda da očisti svoje toksine. Znači, to je divno. U stvari, to je priprema za jedan drugačiji život. I pri tom skupljate oko sebe najtalentovanije ljude.
apsolutno. Znači, vitezove kulture mi okupljamo. Koji pevaju, sviraju. Koji su apsolutno u svim mogućim, ajde da kažem, oblastima. Jeste. I naravno, ono što je jako bitno isto, mi se često okupljamo i putujemo na svetim mestima. Mi redovno idemo u Jerusalim, u Rusiju, na Svetu Goru, u Rumuniju. Mi redovno idemo da upravo uzmemo blagoslov, blagodat. Jer bez toga bi teško mogao čovjek da opstane. To je kao otprilike bez pričesti. Čovjek koji je hrišćanin, ako se moli Bogu, mora da uđe u drugim tajnama. Ako želi da uđe u svetu tajnu braka, on mora i da se ispoveda redovno, on mora i da se kaje za sve ono što je činio loše. I samim tim da se sjedinjuje, to je da se pričešćuje. Mi smo o tome pričali u psihoterapiji, kajanje je strašno važno. Tako i počinje sve to. Za one kojima ovaj rečnik nije toliko blizak, to je kao ti sad kažeš mora da ode da uzme tu energiju. Kao telefon koji treba rešaržirati, uključiti ga. Da se napunimo, tako. Da se napunite, da bome. Ali se vi kolektivno punite i vi ste stalno u nekom savezu duša, u zajedničkoj sinergiji i snazi koje se deli. To je u stvari, ja zato ponavljam, kao što smo mi na Kolačevu univerzitetu imali ovo veče, to je bila kolektivna psihoterapija, divno veče je bilo. Svi smo bili u nekom savezu duša. Sabranje. I tako je, tako je. I ta sabornost je tada opipljiva. Nije to priča više. To se stvarno doživi. I to je sila. I sila jeste, to ide u krug i vi jedan drugom energiju dajete u krug. I zato tako zajedno i delujete. A kao, vi ste kao jedna pokretna scena. Kao jedan 14. vek ili 15. nije važno, ajde taj kraj života Stefana Despota, Stefana Lazarevića, kad je najviše dao i u kulturi, u ono divno slovo ljubve njegovo, ja mislim da bi ti mogao da napišeš tako nešto ili slično tome da ste tu u tim pesničkim vodama. Zato si njega izabrao kao Liza identifikaciju. Ta duša predaka je u nama. Pa ja iskreno komuniciram s njim. I ja se s njim savjetujem. A to je jedan od najlepših likova u srpskoj istoriji. Ja mislim da je prvo što je ktitor našeg Belog grada i sin cara Lazara i Milice. I Milice, naravno, bez... Ona je baš arhetip majke i carice. Ali ono što ljudi ne znaju i to kad bi saznali, jako bi se zainteresovali za despota, to je da su sve plemičke glave Evrope sanjale da budu proizvedene u viteza od njegove ruke. Iz njegove ruke. Znači, oni su se sastavljali jednom godišnje, imali su te viteške sabore i Stefan je bio na čelu viteza Reda Zmaja, koji je bio inače osnivač kralj Žigmund. Ugarski kralj. Inače ga je on spasio u jednoj bitci i on ga je tako i zahvalnosti postavio na čelu tog Reda Zmaja. I zamislite sad, despot Stefan je objedinio ceo zapad i ceo istok, ja mislim čak i sever i jug. On je bio, znači, alfa i omega. Znači, on je bio baš centar sveta. Evo, o to mi stalno i govorimo. U psihološkoj dubini i u duhovnosti nema ni severa, ni juga, ni zapada, ni istoka. To su politički termini i pojmovi. One duhovne ljude koje smo mi nalazili, ti i ja u Evropi, oni su za nas univerzalni. I upravo smo nailazili na takve. Nismo se mi sa Sarkozijem družili, je li tako? Nego smo se družili sa velikim duhovnim ljudima koji su veličine duhovne i u Francuskoj, i u Nemačkoj, i u Italiji, i u Rusiji. To su ti ljudi koje mi nalazimo svuda, jer je to univerzalno. To je ona dubina ljudske duše. Oni su naša braća od pre rascepa svih crkava. Tako je. To nikakve veze nema sa daljim događajima u istoriji. Zorane, gde si na putu individuacije? Jesi li se ostvario potpuno ili ćeš ti još hodati tim stazama, odnosno jahati? Ja mislim da sam na putu. A da li ću se ostvariti to, to ćemo vidjeti kroz vreme. To je kao kad nekog pitaš da li, ajde da kažem, mrav pita drugog mrava u susretu koji nosi ogromnu mrvu, 9 puta veću od njega. Gde si krenuo? On kaže, pa ja sam krenuo ka Hristovom grobu. On kaže, pa nećeš nikad stići, čoveče, vidi koliko je to daleko i koliko je ta mrva. On kaže, pa nije važno, na putu sam. I na putu je, i bio je mrava, a postao čovek, kad mu kaže čoveče. Kaže mi, neću, u stvari, ajde da te pitam, mada znam ti ćeš reći, jesi verujući agnostik ili ateista? Ne, ja sam verujući hrišćanin, pravoslavac i upravo je to možda i najveća tajna. Kaži, kakav je tvoj odnos prema smrti?
fizičkoj smrti, nestanku iz ovog tela? Mislim, ja o tome ne razmišljam uopšte. Znači, nemam osjećaj da trebam o tome da razmišljam. Daleko sam od toga. Znači, smrt je možda jedan, ajde kažemo, trenutak kad se naša duša samo odvaja od tela i ide svojim nastavkom puta. Pošto si u vodi, u plivanju i u rađanju, ti si u stvari u rađanju stalno. Ovo si jako lepo rekla. Ja ne osjećam uopšte da se umaram. Nemam osjećaj da... Samo osjećam prepreke koje moram da prevazilazim, ali da se umaram, ne. Jesi li došao stranu... do nekog svog autentičnog ja kada ideš retrospektiva, onaj Zoran koji je otišao, koji se rodio u Francuskoj pa tamo živeo, pa tamo bitisao i ovaj koji se vratio. Jesi li došao do neke svoje autentičnosti već sad? Pa, evo ovako, znači, ja sam pričao o tome na Svetoj Gori, smo nas ima još davne 95. Ja sam osjetio jednu ogromnu pustinju, ljudsku pustinju u Parizu. Znači, ja sam se osjećao jako usamljenim i to mi je bilo najteže. Zašto je lepo u Belom gradu? Kaže šta si osjetio. Osjetio si pustinju, a svi žele da odu tamo. Svi. Svi hoće da odu u Pariz ili u Kaliforniju, da počnu iz početka. Ali oni ne znaju šta je početak. I nek idu, jer oni će tako sebe pronaći. A onda kad sam došao ovde u vreme bombardovanja, prvo svi imamo suze radosnice. To je jedan znak koji ne mora da sebe objašnjava. Znači, ja prolazim, ulazim u 6 ujutru, prelazim granicu, gledam avione koji se vraćaju prema mađarskim aerodromima i ja plačam od sreće. Znači, šta to govori? Došao sam tamo gde mi je najlepše. Iako padaju bombe, to ne može da me zaustavi u mom spoznavanju samog sebe. Ono što sam ja shvatio, to je da ovde stalno srećem ljude, razgovaram, moja duša je u jakom, ajde kažemo, nekom ispunjenom stanju i to mi daje snagu da idem dalje. E, to je ono što ja nikad nisam imao u Parizu, niti mogu da imam u Parizu. Znači, to što ja kad odem, evo ja sam sad bio prošlog meseca, ja gledam moje sestriće i intenzivno se dajem njima da bi oni znali, eto, da makar imaju nekoga. Jer ja kad sam bio mali, ja nikog nisam imao. A sad oni imaju ujaka svog koji isto je prošlo što i oni, tako da je njima mnogo lakše. Nije tačno da nisi imao nikoga. Imao si svoje snove, imao si Srbiju koja te je tada upozorila. Tebe je ovaj kolektivni talog odavde tada upozorio da treba da se vratiš. To je izašlo kroz san. Evo poruka našim ljudima. Idite, svi idite, samo se vratite. Izvolite, evo nema ni viza, tako da sad slobodno. Nema ni viza. Jesu uspjeli makar to da oslobode ljude viza? Pa ajde, evo, idite pa se vratite. To je najbolje. Najbolja terapija za čoveka je da odživi nešto, da vidi, ne vredi pričati. Mora da se odživi, mora da se doživi, odživi. Ali ja ću im samo reći nešto. To je suština, istina je kad čovek na svoj koži nešto poživi. Ja bi im samo rekao da požure. Dok ne propadne zapadno carstvo. Mnogo da požure, zato što nešto nisam siguran da će još dugo moći da se opušteno šeta Pariskim mostovima i da se razmišlja o romantici. Dok ne postane sve midino zlato, onda neće više moći ništa. Samo će moći da ga dotaknu i ništa više. E tako? Ili da skaču s tih mostova u Senu i da se ubijaju, to će moći. Nažalost, moraju da požnju ono što su posejali. Od toga se ne može pobeći. Može samo da se snimaju i filmovi koji govore o nekoj drugoj realnosti. Ali i to čovjek koji je progutao 97.000 puta shvati da više nije taj napitak koji mu treba da se napija. Evo kako razmišlja duhovni deo srpskog rasejanja, koji, naravno, svi smo mi otišli i da radimo i da budemo ono što smo bili, ali oni najduhovniji zapravo upravo u ovom trenutku dolaze nazad u Srbiju. Zorane, tebi sam napisala. Sa zmijom oko vrata krug ti je označila viteška putanja. Sve Prometeje oslobađaš od stena, straha i od ćutanja. Sve kradljivce vatre spasavaš da u vatri ne izgore. Sejače snova da zrno ne seju u prazno. Pije li sloboda vodu rađanja ili nas nesloboda žedni? Umire li prošlost u nama ili su umrli samo ljudi bedni? Nesećanje si odbio i krenuo nazad kući u istoriju. Ne ima veće tuge od osjećanja koja u vremenu otupe.
Strašno je kada se visina duše u ravnodušje spusti ledno. Najstrašnije je kada ti postane sasvim ravno i sasvim svejedno. Zaborav kada ti odseče vekova osetljivosti krila i ubedi te da je pre tebe sve samo koprena mašta bila. Kada ti postane strano i tuđe, ko su ti bili preci? Kada idoli lažni za noć postanu novi sveci, kao da se srpska istorija u tvoju dušu nikada nije slila, kao da je sve jedno, pohodi ili te đavo, ili te čuva vila. Pa to je jedno mnogo lepo pisanje i drago mi je da smo eto sve prošli, to što smo prošli u onom gradu svetlosti pod znakovima i da smo danas stavili ovu tačku u našem belom gradu. Živeli Starovci.